Dobro jutro, moji ljubljeni, dobri pratioci. Evo, Nana, ovo što drži u ruci sada je su kalemi. Hoće Nana da vam kaže koje ćete da zasadite sorte stonoga. Kazat ću vam od prvog ranog zasadite julski muskat, to je najranije. Pa drugi, znači kardinal. Treći zasadite, možete afus, Viktoriju, kod mene ovdje Afus i Viktorija, Hamburg, kasnu, ona kasno stiže, to je Moldavija, i Drenak, to je sve stona sorta. Hoće Nana da vam kaže, ja ne gledam kad ja sadim da li je prestupna godina ili nije prestupna, evo ona je zasađen prestupne, treba danas da ga orežem, vidi kakvi je. A ceo vinograd mi je zasađen prestupne godine, pa eno ga, hvala Gospodu Bogu. Bitno je kad zasadite biljku, ne da je napustite i da odete. Ja odem, svakoga dana obiđem, na primjer, ove biljke, da li joj treba vode, da li je nije nešto napalo, da li je, a juče sam sadila jednu pored druge. A znate zašto sam zasadila dole jednu pored druge? Ona je bila divlja trešnja, što sam komši odnijela, pa se divlja, ona oseći. Znaju da podmete kaleme, kaže, oh, ovo ti je to, ovo ti je Stella, ovo ti je Burlat, ovo ti je, oni sve obećavaju, a ovo obećava, kakva je, jel? Tako da ja onda pustim roda, kad vidim da ne valja, ja to sklonim i drugu odmah zasadim. Mislim da ste me razumeli sa ovim kalemima, kad sadite kalem mora da se zasadi sve do ovog kalemljenog mesta, ovo je parafisano, parafin. Znači, iskopate rupu toliko duboku, onda stavite malo zemlje, pa đubreta, pa zemlje i dobro nagazite i zalijete. I obiđete biljku. Kad se ovaj kalem, znači, primi, morate prvo da vidite da li ga šta napalo i malo onda protiv plemenjače da ga zaštitite. Uđete u poljoprivrednu apoteku i kažete, imam kalema, dajte mi nešto. Znači, da se on malo zaštiti dok se on otme gore. Evo, viš ovaj se ja nikako ne moram ni da zaštićivam sada. Ovo ću vam kazati ako volete dobar paradajz. Kupite ovo je, evo vidite, kazanovu, on je tvrd. Bude do kasno u jesen. Ja ću ga danas saditi, ako Bog gospoda, uvek se prekrstim, zahvalim se Bogu, suncu, vodi, vazduhu i zemlji obavezno. Bez ove zemlje mi ne možemo ništa, ništa, ništa. A bez lepe zemlje, a mi možemo da napravimo lepu zemlju. Ovo je jedna vrsta krompira koja košta 10 eura, ovo, evo vidite. Ali ima i 50. Ja ću to da posijem. I od tih 50 će biti do godine, znači će biti druga reprodukcija. On rodi svaki po 7-8 kila, čak i da 10, ovaj jedan krompirić. Mali. Videla sam juče džakove prodaju, ali to je sve ovo nije obični krompir spakovan. Ne, ja neću, ja sam uzela ovako. Imam još tamo ovih kesica. A ovo je neki, vidite, mađarski luk koji je probran. Vidite kako je lep, duguljast. Jeste da je skupo, ja sam rekla daj mi tu jednu da je nana. Eto, vidite kako je on lepo. Sve klasiran na kalup. I znači, ako je kvalitetno seme, biće kvalitetan i rod. I ako je čovjek dobar, znači biće i dobro od njega dete. Ljubim vas vaša Nana, pišite mi jel vam se sviđa ovaj video. Možete, ovo sam ja kupovala u gradu. Ima u poljoprivrednim apotekama. Eto i ovo jeste. Kaže skup je ovo krompir Nana, a nije skup ko kupi sebi tri kutije cigara i popuši i kupi krmaču onu piva, to im nije skupo, zato mora biti mnogi tako. Eto vidite i salata moja, sve se zeleni, sve se raduje. Koja je velika, ja tamo im je još lepša osećem, dugo odmah zasadim. Ljubi vas vaša Nana iz Naninog dvorišta, evo vidite, imam posla uvek, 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 puno. Eno i petlovi mi pevaju, video ću vam poslati jedan sa petlovima, kakve imam lepe petlove. Pozdrav veliki od Nane.